Ima tako nekih ljudi koji su jednostavno oduvek neko. Neko ko nije samo sebi neko. Neko ko nije neko samo drugima, nego svima. Ima tako i nekih dana da bez nekog posebnog razloga poželiš da ih čuješ ili da ih vidiš i da budu makar na trenutak samo tvoji. I budu. Pa gde smo mi sad u stvari? Ovo je glavna... Ne, ne znam gde smo, ali to smo, što smo u ovim foteljama? Mislim, šta je ovo, pa ostatak od čega? Pa ovo je od sinoćne predstave Moja ti, koju smo, jel snimamo? Snimamo, nego šta? Koju smo obnovili posle 3 godine. To je bila hit predstava ateljeja i onda je došla korona. Mm. I mi smo nekako prekinuli da igramo, dugo nisu išle mnoge predstave. Sala, prvo nije se isplatilo, zato što smo morali da puštamo publiku na svako treće sedište. Prvo na svako peto, pa onda ajde na svako treće, pa tako. Bile su te oštre mere, daleko bilo, daleko ostalo iza nas. I ajde, sad smo rešili da tu predstavu koja govori o sjajnoj jednoj, ima divnu priču o tri žene, koje dve su neke prijateljice iz nekog davnog prošlog vremena, treća je komšinica i one su na udaru i građevinske mafije i uopšte na udaru svih onih koji preziru starost i koji guraju u stranu stare ljude i njihove probleme i one pokušavaju da se izbore sa situacijom u kojoj su, različite su situacije i čak se pojavljuje i jedna pokojnica koja, bivša partizanka koja im pomaže u tome, tako da veoma voli publika tu predstavu. Sinoć su bile ovacije, ja ne znam, nismo možda ni na primjer ne premijeri imali. Šta to znači da smo se uželeli čega? Onoga o čemu priča ta iskrenih, predstava? Iskrenih, da. I nekih iskrenih priča i ljudskih priča. Pretpostavljam da ljudi u publici se pronalaze u tim nekim situacijama. Tu je i pitanje nasljeđivanja, i pitanje gej populacije, i odnos deca i roditelji, svega tu ima, tako da je prosto to jedan bogati splet nekih tema koje publika razume. Rekla si mi, zanimljivo mi je kad pevate partizanske songove, da publika uglavnom sva zna. Pa zna sve. Pa zna. Pa, pa to sad dolazi ta neka naša generacija ili dolazi neki mladi? Ja mislim mladi. Da ljudi mladi znaju, da. I dolaze i stariji, ali i mlađi. Mm-hmm. Da. I nekako, nemoj da misliš da se te pesme ne pevaju. Pevaju se to one na nekim, jer ljudi imaju tu neku nostalgiju. Misle da je nekad Jugoslavija bila i zaista je bila ozbiljna zemlja. I, pa nam to onda nedostaje, što stalno živimo u nekoj neizvesnosti i toj nekoj zemlji koja nije ozbiljna, kako ti ja kažeš. A ja ne bi sad da ti kažem počela da pričam kakva je ovo zemlja i šta. Nedavno me tako potresla stvar. Ja igram u jednoj seriji i sad ćemo da nastavimo drugu sezonu, Zbornica, mm-hmm. koja je vrlo slatka serija, sitkom jedan o jednom kolektivu u osnovnoj školi, nastavničkom. Tu su đaci, samo se pojavljuju ovako na margini, a glavni su nastavnici i profesori. I ja igram tetkicu, mm-hmm. Ružu. Vrlo jedna slatka uloga. Ruža sve zna, presuđuje potpuno na ravnoj nozi sa nastavnicima i tako. I videla sam protest radnika, znači tetkica, domara. Oni su izašli da protestuju zbog toplog obroka
i valjda, ne znam šta. Godišnjeg odmora. I godišnjih odmora. I to je strašno koliko je to nepravedno. Oni sad moraju da plate sudske troškove koji su veći od njihovih plata. Njihove plate su mizerne. I ja vidim da ne postoji sluh za te ljude. Da su oni kao neki ljudi koji zaista na nekoj socijalnoj lestvici su veoma nisko, možda najniže, da su oni jednostavno gurnuti, da su potpuno njihovi zahtevi. Mene to je toliko potreslo da prosto ne znam, ne bih sada pričala o tome šta ova država radi svojim ljudima i kako se ponaša. Ili recimo išli smo protiv Rio Tinta, išli smo u nedeljnice, izlazili na ulice, sve. I evo se sad kao neka grozna zmijetina provlači kroz Skupštinu da će to sve da se vrati i da puj pike ne važi ono što su oni rekli, stopirali ovaj Rio Tinto, da to uopšte ne važi, da se to nastavlja dalje. Znači, ja bi da izbegnemo te priče, zato ja bežim na moje Srebrno jezero i tamo u prirodi vezem, heklam, štrikam ili već šta radim, šetam. Ja sam pomislila da ćeš ti u stvari... A što si danas ovde? Zbog sinoćne predstave, je li tako? Da. A sutra si igra... Preko sutra imam Slavnu Florence. Da. Ja sam pomislila, možda si ponela neki ručni rad pa da me nečemu naučiš, bit će da će nam to izgleda biti najpotrebnije. Veruj mi, to je tako relaksirajuće i ja svakome predlažem da nešto što ga zanima da radi van ovaj, da uzme i da radi to, tako smiruje živce i tako te opušta i divno je. Ja sam sad, skačem ovako s teme na temu, sad pred kraj godine imamo tradicionalno Brod plovi za Beograd, 4 predstave i to se uvek rasproda jako brzo, uvek bude prepuno. I ja sam predložila da napravimo jedan bazar novogodišnji, gde će svi oni koji ovde u ateljeu nešto rade, da izlože neke te svoje. Recimo, Kaja Žutić, divno slika, već je imala jednu izložbu, sprema i drugu slika akvarele, božanstveno, otkrila je taj svoj talenat. Onda naša Jovana Gavrilović pravi neki nakit, onda naša sekretarica radi dekupaž. Ja ću da iznesem moje slikano na drvetu, razni predmeti, upotrebni, patchwork, vez i tako. I to će da bude jedan bazar, tu ta 4 dana, kad je Brod i sav prihod će da ide, odlučili smo se već da ide u humanitarne svrhe, odlučili smo se i za koga, za jednog dečaka koji... Ali vidi, Brod je plovio i za Aleksinečki rudnik, rudara. Za decu rudara. Decu rudara. Jeste. I sad, znaš, je li moguće da sad, da li se još te zamišljala tada kada si sve počinjala, da ćeš evo sada u ovim godinama kada si zvanično u penziji, što naravno nema veze mnogo sa tvojim poslom, da će to izgledati tako. Da ćeš ti sada u stvari praviti predstave koje će pomagati onima koji nemaju. Pa dobro, znaš šta, toga je uvek bilo. Pa da, ali kad pomisliš koliko je sad ti vidi, ne znaš šta si rekla, mi smo se odlučili. To znači... Nije to, nego ste se odlučili, vi ste morali da sednete i da mislite kome je najpotrebniji. Da se dogovorimo tako, ima toliko toga gde možeš da daš i da pomogneš. Ja moram da kažem, recimo, Fondacija Novak Đoković, da su oni fantastični. Oni su, kad smo pravili to za decu rudara, MTS dvorana nam je dala besplatno dvoranu. Novak Đoković Fondacija je duplirala svaku kupljenu kartu. Karte su se rasprodale, Fondacija je dala... Patrijarh je dao, crkva je dala isto toliko i mi smo skupili zaista oko 80.000 evra za tu decu, za te porodice. Bio je to veliki poduhvat, veliki, medijski smo to sve razradili, išli smo na sve televizije i tako, i to je zaista uspela priča. Nisam znala da ćemo da lepo, pa evo i kad šaljemo poruke za decu, SMS poruke za lečenje i strašno je sve to, gde je to sve otišlo, mislim.
ja kad se prisetim zaista moje mladosti i kako se živelo, ja moram da kažem da se živelo odlično i da je bilo divno i da nije bilo ovih raznoraznih opskurnih likova koji nam se muvaju po televizijskim programima, da se mnogo više čitalo, da mladi nisu slušali tu vrstu muzike, slušali su rock and roll. Ja se sećam, recimo, bilo je neko poselo 202-ke. To je bila narodna muzika i oni su se skupljali negde dole ispod Kalemegdana kod Nebojšine kule i to je bilo nešto onako, marginalno, mislim. Još su tad bile one fine neke pesme narodne koje ja volim. Ja ne kažem da ne volim narodno. Ali ovo sad dokle je došlo, mislim. Imaš na nekim neke programe kad nađem neki muzički kanal, taj neki koji emituje te sadašnje. To je nešto strašno. To, kakvi su to spotovi i šta se tu promoviše, automobili, krzna. Obično i obavezno pištolj. Obavezno pištolj, operisane neke kreature. Mislim, strašno. Ko bi rekao da će tako? Ali, znaš šta, ja mislim da generalno civilizacija ide u nekom lošem smislu. Ja sam zato došla da ti mene nekako podučiš kako ja to tako jednostavno da živim. Ovdje izgleda to postala ozbiljna umetnost. Ja verujem da zbog svega toga ti ljudi koji sada gledaju i moja ti, u stvari traže neki recept od onih kojima veruju, s kojima su delili neke zajedničke živote i vrednosti. Recept je po meni da počneš od svog malog sveta. Znači, od svog okruženja, bliskog, od ljudi oko tebe, da se više družiš, da više razgovaraš, da više živiš u prirodi, što više izbegneš sve ono što je civilizacija donela nama, počev od vazduha, da ne možeš da otvoriš prozor ovdje u Beogradu, jer odmah znaš da se gušiš i da je to strašno nešto. I počev od toga da svi ti automobili, pa nemaš parking, pa plaćaš kazne, pa se nerviraš, pa svađe, pa mislim, strašnih stvari ima svuda oko nas i onda počni da popravljaš svoj mali svet, da uradiš nešto dobro svakog dana. Evo, ja sam sad, recimo, kad sam dolazila, ima jedan pas u mom komšiluku koji je godinama na jednom kratkom lancu vezan. I kome bacaju, gazde ovako bacaju mu komade hleba, vrlo često nema vode. I ja kad god prođemo, suprug ili ja, mi mu nešto damo. I on u letu hvata tu hranu. I ja sam sad, kad sam dolazila ovdje, imala neke lepe ostatke i dala sam mu i eto ja sam danas. I ti si danas, vidim, lepo raspoložena. Pa jeste. Ali to treba čovjek da se nauči, nije to tako jednostavno. Pa nije jednostavno. Kad zaboraviš na sve to, kad odjednom kažeš sebi, vidi, znaš, kad čuješ ljude koji govore, ma ne mogu bre da mislim ni o kome, ni meni nije lako ko misli o meni. Znaš, to kad čuješ nekako, a ti znaš te ljude, poznaješ te ljude, onda vidiš da si ti nekako razumeš to što oni govore. Pa jeste, da ti kažem, nisu svi ljudi isti, nemaju svi ljudi tu moć sagledavanja, širek sagledavanja nekih stvari. Ljudi su upućeni na te svoje živote da preteknu, što se kaže. Danas sam vidjela ovako mala jedna vest u jednim novinama koje ja čitam celog života. Mala vest, inflacija je u oktobru 15%. Pa zar je to mala vest? To je strašna vest. I jasno je da ljudi imaju mnogo problema da prežive i da ja se često pitam kako? Mislim, kako ljudi uspevaju da, ne znam, kupus, reklame, kupus u toj i toj, onaj lanac prodavnica, kupus 39 dinara. A kupi si on, jadan,
glavicu kupusa skuva onako nekako bez mesa i to mu je za taj dan, mislim, nekako ljudi. Ali to je tužno, to je stvarno tužno. E sad ja moram to da te pitam. Evo, povezat ću sa slavnom Florence koja će preksutra ovde. Je li to onda, znaš, šta je onda lakše? Znaš, da li je lakše da ja... Da pobegneš u... Da to? Pobegneš ili da je sluša... Znaš, kao, sad ona je znala ili nije znala da li ume da peva. Da. Ona nije umela da peva, ali imala prijatelje koji su je stalno nekako pokušavali da je... Znaš kako, ona drže je... Drže u tom svetu gde će ona biti srećna. Ona je zaista divan lik zapravo. Da pojasnimo, to je žena koja je postojala, koja je 30-ih i umrla je posle rata negde, drugog rata u Americi. Volila da peva operske arije, a nije znala. Tako je. Imala je para od oca je ostalo i nasledstvo i onda je angažovala pijaniste da ide, da pravila je te recitale takozvane. Pevala je i bila je atrakcija zato što nije znala da peva, ali se uvek oblačila u kostime, pravila je tako ono što mi danas zovemo performans. I bila je jako omiljena i kruna njene karijere je bila, pevala je u Carnegie Hallu koncert i kaže visili su sa balkona ljudi, to je bio veliki uspeh i tako i ona je brzo posle toga umrla. Ali ona ima jednu rečenicu u ovom komadu divnom koji mi već igramo 9 godina. Kaže, ja znam da postoje ljudi koji govore da ja ne umem da pevam, ali niko ne može da mi kaže da nisam pevala. To je ta vera, vera u ono što voliš i vera u sebe i sreća u tom. Kaže, za mene je stvarni svet... Za mene je mnogo lepše živeti u oblacima. E sad, dobro, ne može to svako, jeli? Ne treba svako. Ne daj Bože da ovo čuju sad one što misle da znaju da pevaju. To sam htjela da ti kažem. Pa ja sam sad, htjela sam... One što prodaju, što se kaže, prodaju kravu pa snime ploče. Pa ne, ali sad pitam, zašto te to pitam? Jeli nam se onda od slavne Florence iz tog vremena do sada zapravo dogodilo da je sve iskarikirano? Pa jeste, jeste. Sve iskarikira. Sve ovo što ja kažem ti imaš na jednom kanalu nacionalne frekvencije, imaš jedan zverinjak jadnih ljudi koji su zatvoreni danima, ne znaš dokle će to da traje. Užasni neki ljudi pokupljeni sa Bog te pitao, dakle, neki likovi koji ničim ne zaslužuju da budu prezentovani na tom programu i da mi plaćamo to, jel, kako plaćamo, ne znam ni ja. To je strašno, dokle je to došlo. I to ne znam kako može da se... Ja mislim da je to vekovni zločin za ovu zemlju. To koje se vrednosti promovišu i šta se predstavlja kao nešto za čim treba i težiti. Ali moram to da te pitam, da nisi stvarno da neci glumica, mada mi sad nije bez veze, ne samo što ti si mogla i da biraš na kraju, mogla si da budeš i rock pevačicu, na kraju sad isto si i kasnije i komponovala i pisala i evo sad slikaš i čudesa, mislim sve možeš u životu, znači očigledno i deti što bi se reklo. Bilo je to, bilo je izdašnosti. Ali i bilo si, na kraju bila si, kako bih ja rekla, nastavnik. Bila sam, da bome. Znači, mogla si i tu karijeru negde završiti, ali ovo nešto drugo hoću te pitam. Ali u toj tvojoj prvoj predstavi, koja je zapravo tebe stavila ulogu da budeš reporterka. Da. Sad govorimo o tvojoj prvoj predstavi. Ovdje u Beogradu. Jeste. U Narodnom pozorištu. Jeste. To mi je bilo jako zanimljivo. I niti prvi put, evo tako tad, u tom trenutku, pa više puta u svojoj karijeri... Da, igrala sam. Pa igrala sam u... Da, prva uloga filmska, ako si mislila na nju, Miris poljskog cveća. I Miris poljskog cveća. Pa sam onda igrala novinarku u Duška Kovačevića filmu. Profesionalac. Tako je. Da, da, da. Debela pojela si Bambija. Da, debela. Ti si stalno u tim nekim, evo recimo, u tim ulogama izgledaš ozbiljno
Ozbiljno slična. Pa čekaj, toliko sam intervjua dala stvarno. Sad je bilo baš, eto, počinje serija Popadija, od koje očekujem da se jako dopadne publici. I jedna devojka me je tako pitala, bila je konferencija, prikazana prva epizoda, i novinar, i silni, i slikanje, i sve to. I sad pojedinačno ljudi hoće da uzmu izjave. Jedna devojka, i kad mi počne od Kulina bana, kako ste vi počeli? Pa, mislim, kao da ništa o meni nikad nije napisano i sad će ona, sirota, da... Ja kažem, dušo, preskoči ta pitanja, molim te, idi na suštinu, na kraj. E pa dobro, šta bi danas ti pitala? Šta bi pitala koga? Hoću tebe da pitam. Ajde. Ti si hrabro uradila neke poteze u životu i slušala si sebe. Eto, prema tome, nemoj ti meni mnogo da se diviš kako ja slušam sebe i ti slušaš sebe i ja se divim tome. I kaži mi, jesi li zadovoljna? Ma jesam. Pa naravno, pa vidi sad. Da. Ajde, šta ćemo sad? Znači, ja dolazim prek sutra da budem Flores. U redu je potpuno, sviđa mi se. Zadovoljna sam. Dobro. Da, ali to i jeste ove naše priče i cijel ovaj serijal, taj da sam ja neko, zapravo traga za tim šta ti neki ljudi koji su sa nama ceo život ili one u koje verujemo, ili ti mladi koji nam dolaze, šta to mogu da nam pomognu ovim ludim danima i vremenima. Znači, sve je slučajno ovde. Da. Pa, i mi se znamo tolike godine. Evo to što sam rekla, da slušaš sebe koliko možeš, što više možeš u stvari. Da ne praviš sebi stresne situacije gde ne smeš ovo, gde ne smeš ono, pa da se pitaš. Ma slušaj svoje srce i svoju glavu, pre svega srce. Ja sam za to. Ponekad glava zna da greši. Ali pođi za onim što voliš, što ti se dopada, širi taj krug radosti i zadovoljstva i nekako će ti biti dobro. Eto. E pa, vidi, moramo da završimo negde. Pa dobro. Negde smo počeli, negde ćemo i da završimo. Da ne krenem ja od Kulina bana. ti nećeš. Eto, dobro. Da si ti neko. Da sam ja neko? Mhm. Teško pitanje. Ja bi učinila da ova država postane ozbiljna država. I da ne radi na štetu svojih građana. Da sam predsjednik države. Šta misliš?